Ljudi moji, sponsor današnjeg videa je Skins Monkey. Skins Monkey je 100% legit sajt za trgovinu CS2 skinova. Selektuj skinove koje želiš da traduješ i budi 100% siguran kada stisneš trade items dugme, nećeš biti skemovan. Na ovom sajtu se također nalaze i dnevni, nedeljni i mesečni giveawayevi. Klikni na besplatnih $5, ukucaj promo kod SPY i pokupi svoj prvi trade bonus. Također imaj na umu da postoji više vrsta uplate, od kripta do kartice. Iskoristi promo kod SPY i uzmi čak 35% bonusa. Nemoj da zaboraviš, promo kod SPY. Uživaj u videu. I gdje ste ljudi, dobrodošli u još jedan CSpedia video, vaš omiljeni serijal. Dugo sam razmišljao kako da predstavim ovog gosta, ali uradit ću to na neki moj način. Ovo je moj bivši sugrađanin, znam ovog dečka jako dugo i igrali smo nekad LOL. On često voli da igra Counter, ali je ekspert u skinovima. Jako poznat youtuber, ljudi moji, Ivan Ilić Guh. Ivane, kakav si mi bre? Gdje ste ljudi bre, ostavite like, subscribe-ujte se na ovaj kanal i koristite, ali smijem da kažem brate za kod je to, a? Pa reci, ajde. Koriste kod SPY na Hellcase-u ili ne znam koji sajt brate da kažem u pičku materiju. Ne, ostaću vam samo tome da skoristi kod SPY na bilo kom sajtu. Guše, kakav si mi ovih dana? Dobar brat, dobar. Malo nešto ono do duše uzrojan zašto sam dobio strike pa sam malo bio AFK nedelju dana. Do duše ono snimao sam neke klipove jer mora da se nadoknadi ono što me nema. Ali generalno ovako dobar, brate, šta ću, dosadno me malo u životu i nemam šta da radim. Gledao sam, pripremao sam se za tebe i kažu ljudi da si baš ekspert za skinove, ali to istina. Nisam baš ekspert, ali sam fanatik, brate, znaš, ono, ja više gledam skinove nego sam gameplay. Tipa da nema skinova u CS-u, ja ga ne bi igrao, evo, konektes, taj sam tip, razumiješ. Bukvalno sam taj tip igrača trenutno i generalno više ono vremena provedem, na primjer, inspektujući skinove nego igrajući ono deathmatch ili... Voliš skinove, to je respekt, brate, što da ne. Da, ono, brdo gotivim to, brate, u toj sam priči baš dugo. Guše, neću puno da te zadržavam, ljudi, prelazimo na prvu igru, ostanite uz nas. Dakle ljudi, prva igra Propedia. Za ljude koji prvi put gledaju ovaj kviz, također i Guhu ću objasniti o čemu se radi. Guh ima 10 pitanja da mi postavi i treba da pogodi koji je pro igrač u pitanju. Ja smijem samo da mu odgovaram sa da i ne. Guše, na svaka 3 promašaja ili na svaka 3 pitanja imat ćeš po jedan hint. Maksimalan broj bodova u ovoj igri koji možeš dobiješ je 20. A što više budeš promašivao ili što pre budeš pogodio, to ćeš dobiti više ili manje bodova. Kad god si spreman, postavi pitanje. Good luck. O, Boras, znaš da ne pratim pro scenu uopšte, kako šta da... Jel smijem? Okej. Jel igra u G2? Ne. Da li je evropski tim? Da. Evo ti kako se zovu ovi bre, jao, ovi što su osvojili. Da li igra u timu sa Apexom? Da. Da li je Apex? I to je tačno! Ja ne mogu da a je li moguće? Ja znam što ne mogu da se seti Je li moguće da te ovako usralo? Ali ljudi, nije namješteno života mi mogu, znači evo, ne znam da li možeš da pokažeš ono Discord ili šta god, da pokažeš da mi ne šaraš ekran, da nije ono neka namještaljka. Buraz, ne da te usralo ovo, znači, ali što je najgore, ja sam pola sata tražio koga ti zadam i pola sata tražio informacije o njemu i ti ćeš najrandom da lupiš i da pogodiš, je li ovo moguće? Dobra, ali znaš kako sam došao do ovoga? Ne mogu da se setim kako se zove tim. Buraz, gledao sam ih na jebenom majoru, brate, u Parizu, ja ne mogu setiti kako se zove tim, ne možda mi dođete, ali kako se zovu oni? Na V, Vitality jebote. Meni Vitality i kao ajde, znaš da nije ono Zajvu, znam da je Zajvu tamo da igra za njih i znam Apexa, to su jedina dva koja znam, tako da ubosi fino. Ti si prvi koji je osvojio 14 poena već u prvoj igri. Tvoj prvi igrač je bio Apex IGL, 32 godine, 2 major titule, 2 put bio u top 20 igrača, 19 odigranih i njegovo full ime je Dan
Madeskler. I koliko ja znam da sliko se pročitam. sa mnom pre nego što sam krenuo da snimam za YouTube, poslije ti tu sliku možda baciš. Ja mislim da je ovo najbrže pogađanje i najveći user ikad ja sam šokiran, ali kad si rekao da li igra s Apexom, ja sam ne znam šta da odgovorim. Kao, da, ono. Svaka čast. Ljudi, ostanite uz nas, prelazimo u drugu igru. I ljudi, posle ovog šoka ulazimo u drugu igru koja se zove Geocanter. Guše, ja ću tebi poslati sliku mape. Maksimalan broj poena koje možeš da dobiješ u ovoj igri su 10 poena. 1 za poguđenu mapu, 1 za radar. Ako promašiš mapu, automatski ne možeš da pogađaš radar. Imaš 5 pitanja. Ide od lakše ka težem. Da li si spreman? Pitanje broj 1. Šaljem ti na Discordu. Good luck. Dobro. Ok. Ancient. I to je tačan odgovor. Šaljem ti radar. Evo, okej. Što je najjače, ovo mi deluje, brate, kao da je deo oko CT spona, ili deluje mi kao da je ili tu kod A, ili spawn, brate, CT spawn. Vidi, daću ti jedan hint. Od Ok. svega ovog što si rekao, u jednom trenutku si rekao tačan odgovor. Znači CT spawn, ili tu negdje oko A site, ili mid. Jedan od ta dva. Da li je to tvoj konačan odgovor? Ovo prvi što sam poslao mi je konačno, da. Nažalost, to je netačan odgovor. Ovo ti se nalazi ispred A sajta, ovo ti je line-up za CD Smoke. Ali dobro, 1 poen za tebe, ok, za tebe pitanje broj 2. Good luck. Anubis. Stani. Dobro. Ma nije Dasta, druže, deo na Dasta ima, ovo nema na... Stani bre, ovo može biti i Miraž, buraz. A Miraž neki zaštekani tamo. Ne, ovo je Miraž, znam i šta je, brate, Miraž. Da li je to tvoj konačan odgovor? Da. I to je tačan odgovor. Šaljem ti radar. Prepoznajem po senci jednoj, brate, da je to. Senka mi je jako ono poznata, eto. Ja bih rekao da je to, buraz. Uše. Nažalost, to je netačan odgovor. Ovo se nalazi na midu. Pa vidi, a daj, vata, pa. Ali Guše, što? Da. Jer vidim ovdje dole ovako malu kao rupicu, rekao da nije tu, brate, to nebitno. Under Palace. Da. Dobro, Guše, 2 poena za tebe. Ok. S obzirom koliko ne igraš Canter, ovo je full. Si spreman za pitanje broj 3? Ajde. Good luck. To zanimljivo ovo, brate. Inferno. Je li to tvoj konačan odgovor? Jest. I to je tačan odgovor. Šaljem ti radar. Ili ovdje, ili ovdje. Hajde da kažemo da je ovaj ovdje da ne. Vidi, bio si dosta jako blizu. Ne jako, ali dosta blizu. Međutim, ovo ti je kad izlaziš iz EPS-a, a ne kad ulaziš. Čekaj, gdje ne mogu da skontam deo. To gdje si ti zaokružio, tu ali mislim da nema skulptura, a i ako ima, to je neka žena, to nije muškarac. Idemo na pretposlednje i malo teže pitanje. Mislim, malo teže za mene, Milaniuse, znam da ćeš gledati, tako da, Guše, good luck. Anubis. I to je tačan odgovor. Šaljem ti mapu. Ima stepenice koje ne vode nikud. Evo ovo dole linija od sajta, fazom, nemoguće. Ne može tamo ni da se planta. A ne znam, Anubis baš najbolji. Još što je dobro nacrtan ovaj spawn, kao neka ribica, fazom. Da, zanimljivo je. Čekaj, samo što to nije spawn, to je sajt. Okej, da, spawn je ozelen. Okej. Stani, brat. Naš da pojma nema.
Glupo, bez veze mi je da skidam, da zaokružujem, ali ajde čisto nešto ono da... Vidi, pošto se baš ne snalaziš na radaru, daću ti pomoć. Može? Ajde. Ovo se nalazi negde na A sajtu. Pa onda jedino ovaj deo ovdje. GG. Guše. Vidim nas... A? I to je tačan odgovor. Ma idemo bre, rešija nubi sve. Ovo se nalazi na A sajtu, ne znam da li ti je poznato. Jeste. Dobro, drago mi je, iskreno drago mi je da sam ti pomogao. Za tebe 5 poena. Tebe posljednje i po meni najteže pitanje. Ja lično ne podnosim ovu mapu, ali tebi želim svu sreću. Good luck. Sad će pošli jedast. O, joj. Njuk. Da, njuk. I to je tačan odgovor. Šaljem ti radar. Znači, negde je unutra. Znači, outside ne mora da gledam. Može biti... Ma da ga ja bubnem, brate, pa šta bude. Može biti svašta. Može biti garaža, može biti... ono pored garaža, sad ne znam kako se zove, ono da se spušta dole. Neka bude... Ovo je ovdje. Ali sad kad vidimo ove stupove, rekao bi da je ona druga. U Secret? Da. Nažalost, ne mogu da ti priznam odgovor, ali si bio jako blizu. Ovo je bukvalno u garažu sa leve strane. Ne, ali kaži ti, znači, nisam teo da čitam, sad kad si rekao da nisi siguran ovo ono i kad pogledam ovako širinu ovih stubova, rekao to je to 100% Larid neka bude. Dobro, Puše, 6 poena za tebe u ovoj igri, nije loše. Iskreno te pitam, do sada, jel ti je zanimljivo ili si u fazonu ono kao, okej. Ne, top, iskreno zanimljiva igra, brate, zanimljiv serijal. Jako mi je drago da to čujem. Ljudi, ostanite uz nas, Guše, prelazimo na treću igru. I ljudi, ulazimo u treću igru koja se zove Arsenal. Ovdje Guh mora da pogodi koji skin je skuplji. Guše, da li si spreman, brate moj? I jesam i nisam, menjali su se dosta cene u zadnjih pola godine na godinu. Vidi, ja to da se ogradim, cene su od juče sa Steama. Tako da, nemoj ništa da brineš. Za tebe, prvo pitanje. Desert Eagle, Cobalt Disruption, Factory New ili Desert Eagle Crimson Web Factory New? Factory New i Crimson Web, buraz i oni isto skup. Cobalt Disruption bi rekao. Da je skup. Ali je to tvoj konačan odgovor? Jeste. Nažalost, ovdje se tvoja igra prekida, to je netačan odgovor. Desert Eagle Cobalt Disruption Factory New je 92 eura, a Desert Eagle Crimson Web Factory New je 187 eura. Boga mi, jel bilo teško? Ne, čekaj, zanima me sad, opitam svakog gosta, da li je bilo ovo teško ili jednostavno misliš, kao što si rekao, da nisi u toku? Ne, mislim da je bilo teško zato što je Crimson Web u Minimal Bearu dosta jeftiniji od naspram Factory New. Bar je tako bilo od uvek, sad ne znam kako je, kažu ti baš dugo nisam pratio cene i stvarno ne znam kako se kreću cene skinova. A i Cobalt Disruption mi nešto u glavi, brate, da je skuplji skin, tako da jebem lik. Ali dobro. A čekaj, šta sad, to je kao kraj čitave igre, skroz ili samo? Tako je, to je kraj čitave igre, zato što čim jedan skin promaši to, a? Da, zato što ova igra može bukvalno, kao i u sledećem, ide do veka kao? Da ide do veka i tog trenutka kad promašiš zbog bodova, zato što ti ovdje jedna pogođena donosi 1 poen, tako da... Jasno, unlucky. Nema veze, Guše, drži se, nećemo da padamo u depru, idemo u sledeću igru, ostanite uz nas. Ljudi, ulazimo u vašu najomiljeniju igru koja se zove C4 Rush. Guh ima 1 minut da mi odgovori sa što više mogućih pitanja. Ako kaže tačan odgovor dobit će 1 poen, može da kaže dalje ako ne zna pitanje, tačnije ako ne zna odgovor na pitanje, a ako da netačan odgovor gubi poen. Guše, da li si spreman? Ima mnogo zanimljivih pitanja.
Može, ajmo. Jesi spreman? Prespreman, da. 3, 4, sad. Završi rečenicu agenta. Remember, this isn't the killing house anymore. This is killing spree. Netačan odgovor, this is real life. Daj. Kada postavljaš Jebem, C4, koje brojeve kuca agent? Dalje. Pozicija Wood se nalazi na kojoj mapi i kom delu mape? Dalje. Kada pritisneš Z, pa potom broj 4, koju komandu daješ botu putem radija? Hold this position. Tačan odgovor, iz koje kapsule možeš se dobiti Crown Foil sticker? Dalje. Po defaultu u CSGO koje oružje kupuješ kombinacijom 4 pa 5? Dalje. Koliko košta flash? Dalje. Koliko sekundi traje defanje bombe sa defuse kitom? 6. Netačan odgovor, 5 sekundi. Kada si u prvom overtimeu, koji je broj ukupnih rundi da bi se pobedio meč? Može ponovo pitanje, izvin. Kada si u prvom overtimeu, koji je broj ukupnih rundi da bi se pobedio meč? Dalje. I ovdje se završava igra. Nema više pitanja. A ne, Ima prošlo pitanje, minuta. ali je isteko minut. Da. Guše za tebe, negativan bod u ovoj igri. Reci mi, su bila preteška pitanja? Ma nisu bila preteška, nego ja pojma nemam, buraz. Znaš šta, dosta... Ja 4-5 ne znam kako, ja ne znam kako se kupuje, meni je sve bindovano, razumeš, meni je bindovano sve na numpadu, ja preko numpada ta i... Dosta ljudi mi kaže da se zbuni zato što se sve dešava brzo, znaš, i onda se baš dosta zbune. Pa i sporo da je, brate, ja bi bio zbunjen, veruj mi. Tako da lagano. Guše za tebe, -1 poen u ovoj igri, a mi prelazimo na posljednju igru koja se zove Skinopedija i mislim da ćeš pokidati. Ostanite uz nas. Dakle ljudi, ulazimo u posljednju igru koja se zove Skinopedija. Guh treba da pogodi skinove koje ću ja njemu poslati. Guše, prvo idu easy, pa medium, pa hard pitanja. Nemaš ograničeno vreme. Da, kako sam se zeznuo u onoj igri sa Crimson webom glupim, ajde. Good luck. Okej. Ovo je USP, ali si ga našao tebra, znaš da ne mogu se setim. Polako, take your time. USP, flashback. Ali to je konačno... Flashback, konačno. I to je tačan odgovor, ovo je USP flashback. Reci mi, da li znaš iz koje kutije dolazi? Pa ne znam tačno iz koje kutije, brate, možda doći to. Pa je lupit ćemo neki prizma. Ne, ovo je iz Danger Zone kutije. Da li si spreman za sljedeći skin? Ajde. Good luck. Mach 10 Nuclear threat. Nažalost, to je netačan odgovor. Ovo je Nuclear Garden. Iz cash kolekcije. Dobro. Da li si spreman za sljedeći? Ajmo. Good luck. AK karta. I to je tačan odgovor. Iz koje kutije on dolazi? Neka stara kutija, brat. Jel postoji Operation Breakpoint kutija? Postoji. Eto tako. To je netačan odgovor. On dolazi iz Hroma case-a. Guše, prelazimo na malo teže. Spreman? Okej. Može. Good luck. MP9. Nešto monster, buraz. MP9. Monster. Imao sam ga, brate, koristio sam ga. Znam. Ali pomoći ću ti malo. Nema veze sa monsterom. Da. Ne mogu se setiti. Da li si predeš? Da. Ovo je MP9 Food Chain i Snake Bite. Ja znaš što sam da kažem Monster Chain, brate, to mi je bilo gledaj, kad si rekao brzo, ne, nije mi bilo ni na kraj pameti da je Food Chain. Kuše, sljedeće pitanje, good luck. Okej. Brate, Fever Dream. Kada je to tvoj konačan odgovor? Da. I to je tačan odgovor. Iz koje kutije dolazi? Snake Bite. I to je netačan odgovor. Dolazi iz Spectrum kutije. Ne bih ga pogodio. Ide sljedeće pitanje, good luck. Night, M4A1S Night Wish.
Da. I to je netačan odgovor. Ovo je Kako se zove? Nightmare. Nightmare, ja, a šta je Nightwish? Ima i Nightwish. Ima i Nightwish. Idemo na još teže. Ova posljednja 4 su po meni onako malo teža da se sete. Makar za mene. Good luck. Nešto aj, buraz. Famas. Sajt. Da li je to tvoj konačan odgovor? Da. To je netačan odgovor. Ovo je Rapid Eye Movement iz Dream Nightmare kolekcije. Case, pardon. Ja ga lupio, brate, bolje bi mu čušlo sajt kao naš pogled. Neki kao. Guše, pitanje broj 8, good luck. Znaš da sam ovu emoru uzeo nedavno, bio u Battle Scardu, zašto bolje izgleda nego, kako se zove, nego Field Tested. Dobro, skin je... Edgelord, da ga potvrdim, ali da, jeste, Edgelord. Nažalost, to je netačan odgovor. Ovo je Ne jebi. Royal Paladin iz revolvera. Nemoj zezati. Guše, pretposlednje pitanje. Okej. Good luck. Znaš da sam i ovaj koristio, brate, to je onaj kao ugličovani SSG, brate. Tako je. Paradox. Znaš kao. Da li je to tvoj konačan odgovor? Da. To je netačan odgovor. Ovo je Parallax. To sam i rekao, ali nisam je čuo Discord mikrofon, znaš, padlo. Neko radi slow motionu da viš da sam rekao L, a ne D. Ovo je Parallax iz Operation Broken Back kutije. Guše, za tebe poslednji skin. Veruj mi, ja sam koristio ovaj skin još u početku mog igranja Kantera, ali veruj mi kad bi mi poslao neko ovaj skin, ne bi mogao da ga se setim nikad. A tebi, Na početku Kantera? good luck. Ok, sad ga pošle Guardiana. P90, nešto na B, brate, ja mislim da je. Ja mislim da je na B, buraz. Off-world. Da li je to tvoj konačan odgovor? Da, pokušavam da vidim, čekaj. Off-world. Ti si prvi koji je pogodio 10. pitanje, to je tačan odgovor. Iz koje kutije dolazi? Ajde kažemo da dolazi iz Danger Zone. Dolazi iz Prizma case-a. Da, i Prizma bi bilo, gledaj, da sam bubnem i Prizma. Vidi, moram ti priznam, a s obzirom da sam bio prestrog jer se u jednom trenutku uplašio tvog znanja skinova, zapravo na kraju ova 4 nisu toliko loša, realno. Ili sam ja bio baš prestrog, a? Ne, okej, nego sam se jako zeznuo, brate, s onom Deagle igrom, brate, sa Crimson Webovima. Tu sam mogao da nafarmam dosta bodova, ali dobro, šta je tu je. Nemoj da odustaješ, ljudi, ovo nije kraj. Prelazimo u poslednju bonus igru. Ostanite uz nas. Dakle, ljudi, došli smo u posljednju bonus igru. Guh iz ove igre može da dobije maksimum 20 poena na samo jedan odgovor na moje pitanje. Guše, moraš da mi daš ime ovog skina i kolekciju ili kutiju iz koje on dolazi. I mora da bude potpun odgovor bez moje pomoći. Znači, ime skina, ime i kutiju ili kolekciju. Okej. Good luck. Evo. Ako ne pogodim kolekciju ili ime skina, ništa, a? Ništa, tako je. Ovo samo može ti pomogne, ne može ti odmah. Predajem se, nemam pojma. Ovo je Mag 7 Metallic DD5 iz Train kolekcije. Guše, na kraju... mogu sam na 30 nešto. Na kraju za tebe 23 poena, reci mi, si zadovoljan? Nisam. Zašto? Zašto sam... Ovo je prvi put da je rekao nisam. Zato što teora, dobio sam bodove bukvalno na sreću na Apexu i posle toga sam ono flopovo sve buraz. A na jedinoj igri gde sam mogao da nafarmam baš dosta bodova, ono za pogađanje cena, tu sam failovo, odmah u startu i tu sam susrao, brate. Tu sam komotno mogao da nafarmam bar 10-15. A vidi, možda sam se... Sad ću krenem ponovno pratim cene, brate, pa se vidimo. Možda sam se i ja previše usrao, pa sam teo malo teže, znaš. Ne, sad ću ja, brate, da uđem u priču još opet, da se vratim. I onda, brato,
kad krene nova sezona CSPedije, kad dođem imati nafarmam druže 50 bodova na toj igri. Može, ja se slažem. Guše, hoću da ti zahvalim još jednom što si odvojio svoje vreme da dođeš da snimiš sa mnom video. Hvala ti puno, iskreno Hvala znači tebi na mi. pozivu i meni isto znači. Ljudi, i ako verujem da svi znate ovog čoveka, ja ću za svaki slučaj ostaviti njegov YouTube, on dečko streamuje isto razne stvari, takođe i igra Counter, tako da njegov link od kanala možete naći u deskripciji. Šta da kažem, Guše, želiš li nešto reći? Ništa, brate, hvala ti puno još jednom na pozivu, bilo mi je lepo, interesantan serijal, zanimljiv iskreno. I želim ti svu sreću s ovim serijalom, nadam se da će da nastavi da grmi. Hvala ti puno, Guše, i ja tebi želim mnogo sreće u budućnosti. Ljudi, to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, pecite like, pretplatite se na kanal, takođe i kod Guha. To je bilo to za ovu epizodu, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!